Dobro večer. Dobro večer. Daj pare. Imam kasne, malo pre odneo sve ostalo je samo 800 dinara. Otvori kasu. Nema kad ti kažem, samo ima 800 dinara. Otvori kasu. Ali kažem ti, razumi, samo je 800 dinara ostalo. Otvori kasu i daj mi pare. Nemoj da pucaš, evo. Pa neće da se otvori, vidi. Stane. Evo, samo nemoj da pucaš, evo, vidi. Otvori. Evo. Nemoj da pucaš, molim te. Uzmi pare, Stane. Molim te, nemoj da pucaš, samo molim te, nemoj da pucaš, molim te, nemoj da pucaš. Evo, samo što sam našla, dečko, molim te, nemoj da pucaš. Uzmi cigare, Sale. Nemoj da pucaš, molim te. Ne. Nemoj da pucaš, ajde. Molim te. Odakle ti bre to sranje? Čuti, hode. Jesu bile kamere unutra? Ma kamere! Matrixi, ludila, brat! Ovo je neka žučka. Šta si uzao, Sale? Viski. Eli, odakle ti utoka? Zini, ja ti kažem. Dao mi Tirke da odnese Stefan. Mislim da je ovde, ajde upade. Koji si ti debil te, brat? Te, brat, Jedi! Jedi! Ja sam Sith, ajmo još napolje, privatna žurka. Opusteno, te, bre, imamo piće. Beđa! Šta je frko, a? Nije, nego čuli muziku s polja, došli da vidimo šta ima, a? Aj, bro, upojete, šta se drpiš? Kvatori, srećan rođendan. Hvala. Ti, drži ti mi se komorante, evo ti. Ej, čao! Lijepo, gde si ti? Super ti sviđe. Pa srećan rođendan. Ajde ovaj video da se vidi. Zini, nisi pojač. Hvala. Ti si dobro pojeti. Ste okej? Duri si? Ne durim se. Devojka mi čestitala rođendan čak. Koja devojka? Zini, možeš molim te opet? Paljač, paljač. Špljugu. Ne pušim. Evo.
Evo, otvori. Mogu bi da instaliraš onog Tarzana, znaš, kad povučiš vodu. Kakvi su ti ovo fazoni se, da? Ima fazona, Peđa. Jel, hoćeš stvarno ovog Tarzana da instaliram, a? Peđa, ajde, izađi, došlo je Murija, brate. Peđa. A, evo ti, piša je. Ozbiljio se, brate. Ko je Glubović? Dobreče, ja sam. Hoćete popijete nešto? Už popiš ti preko pičke malo, a? Čekaj, bre, ti si Branko sin. Jeli? Jeste. Gorane, ajde idi sačekaj me u kolima tamo. Ja ću ovdje srediti, znam dečka. Ajmo svi napolje. Napolje. Za njim. Napolje. Jeli bre što? Praviti sranje. Hm? Pa... Slavimo rođendan mi je malo. Dobro, slavite. Šta obacate stvari preko terase? Ulazna vrata razlupana. Dole ste pogodili nečija kola. Sad bismo mi trebali da vas pretresemo. Hm? Šta bismo pronašli? Ne znam. Pa nemoj, sine. Nemoj, ne treba ti to. Šta bi ti otac rekao? Ajde, dobro si, dečko. Svi smo mi bili mladi. Hvala tu glavu. Nemoj da brukaš od se, bio dobar čovjek, dobar policajac. Hvala vam. A ja ću ovdje sredim. Ajde. Ne brinite, hvala vam. Kaj si rođendan? Hvala, prijatno. Isidora? Isidora? Ajde, vidim da ti i tetka uživate, pa sve je super, ne brini ništa. Čujemo se sutra, ajde, ćao, ćao. Pusti se, mrđa. Koji ti je? Vrati, nego me nervira stano to nešto njuška i okolo. Dobro, tera, nemoj malo tretirati. Ćao, vidim.
Ćao, ćao. Peđa! Peđa! Beži, beži, Sava, beži. Mrđa! Pa koji si gurac me nosio to stranje? Sere, sve okej. Okay. Šta je bre okej, bre, a? A šta si gledao na prodavačicu za 800 kinti, bre? Znate, ništa nije bilo. Vratit ću ga sutra Stefanu i sve je cool. Ma šta je cool? Brate, nije nikog pogodio. Hajde idemo kući. Što se pre raziđemo, to bolje. Vidite, bro. Brate, nije nikog pogodio. Video sam, bre, opalio je zemlju. A lik se folira celo veče. Lik se ne folira, tebra lik je skroz cool celo veče. Ti moraš da budeš mafija, a? Moraš da nosiš utoku, a? Bre, neću nikom da ga vratim, bre, boli me kurac. Bacit ću godunu, šta? Ne bre, daću ga ortaku iz Bora, bre, istopit ćemo ga, on zna te topionice. A bacit ću ga, bre, u Duna. Hajde idemo i nemoj da se cimaš. Idite, bra. Slušaj, nemoj da praviš gluposti. Otišao sam. Ništa nije bilo, okej? Ma da.